I pa svima ljudi, dobrodošli još jednom epizodu na ovom kanalu. Danas ćemo igrati Last Day on the Earth, zadnji dan na zemlji. Ovo je survival igrica i ja sam već bio igram, pa sam samo počeo sve iz početka. Ovo ćemo tu istražiti, našli smo na početku sad ćemo pokupiti stun. Za hranu će nam biti najbolji bobice. Njih ćemo dobiti. Jedan zombi. Bobice. Treba će nam impulс. Prvo sa zombom su jake. Zombom igru se traje internet. Ne znam jako. Nije jako. 70 i napadati. Ne samo imati spavanje. Limestone i imamo crafter. Prvo to i to je kopljen. Njega ćemo poslije. Moramo bar biti ovaj radimo small box i ono za već hranu. Ovo je da prva epizoda i sad ću početi češće snimati. Ovo je, kako se zove, igrica koju morate proživljati, morate pasti na hranu, na vodu, na health. A za morat ćemo doći na event. Kad nam dođe event, idite na neko mjesto gdje ćete kao dobiti puno chestova, popreta, može se stvari dobiti. Mi ćemo sad ovdje imamo 12 komada, znači dobro, ovo tu stisnete i onda ćemo napraviti. Sad ću ja nabiti. Pa iskopati to kamenje. Prvo ću ubaciti što se potrebno. Kad iskopamo kamenje i onda ćemo odmah napraviti kućicu i box i baš treba. Idu vrata, ovdje da sad ću sidovi. Ja ću onda ovo ću sve skopati. Ću napraviti još neke stvari, napraviti ću petke. Jednu minutu vječiti sad ću staviti video. Ja ću onda ostavim video, ću uvijek stvari, neću da ovako ne znam, sve ću što mogu ispraviti. I evo ljudi, već sam, ja sam uvršao kućicu, bio sam malo pokupio stvari. Idemo van. Iz ovog, pa može se skinuti ovu igru besplatno na Google Play, pa igrica ono uopće nije loša. Dobro je. Bio sam igru 2-3 dana, bio sam, tako. Evo ga, to što vam se može pokazati. Idemo odmah run, idemo trčati do toga. To je kao to nekako.
tu sam ti kao neki event, što ja znam već. Idealno ću se pošljati. Nakupit ću se puno stvari. Dobro što sam bilo nisam sprazno i dovoljno. Ne punim da li napravio sam backpack, to jest ruksak. Iduća epizoda će biti 100% prošlo, uspio sam na marinu, sam da se zna imam 3 legendarne biblioteke. Korisno ćemo što ćemo, ja, tu smo sad. I ovo sve što vidite na put je kao mi stvarno i uzimamo. Zato ćemo iskoristiti ono što nam je potrebno i postaviti što reći. Može biti još neki čak, da imamo koje su 3 teorije, nekako će biti više neke stvari, to se neke neke prošlice, ono što treba nam mnogo. To kartice što nam treba da možemo ući u bunker i u tom, kad uđemo u taj bunker, onda ćemo dobiti ovo puno čestova. Jako da sam možemo naći pušku, možemo naći pušku, možemo naći puno glednika, a to nam baš sad i treba. Našli smo R, to je kao ovako. Ovdje ćemo jezike jezirna. To sam trebam, ako ste mi možda igrao igru, dajte mi neke savjete. Ovo je kao tablet. Tu je neki tribunama. Neki zombi. Sad tu treba zombi. On ima uvijek ta uža. To je ovo pokupit. Ovo mi je dobra hrana. To je ovaj... To je kako se zove... Kao neki džep udar. Bolje. Ovdje je normalno. Ne znam kako će biti crvena ranija baš. Evo sad kad dobijete, dobit ću to kao poštovljenu. To je dovoljno. Zadu. Radiju ću vratiti. Ovo da izbrisati. Jer sad imamo sve kao vojničko. Tako nešto. Pa radije ću da imam bolje nego ako da mi je duže trajno. Imali možeš, evo imali još par kutija. Bez tih kućaka. To je neki sigove. Već je neko bi usio ti leznici. Ako ovdje su dobro svi. Ne znam kakvih ima. Mislim da sam to vidite, već je na polju popolo ovdje.
to veze ne znam Zato ja ovo šutam, malo vratim se kući, iduća epizoda. Ili će biti ovo, ili će biti baš ovaj odlično. Dva kućega i to. Nemaš ništa. Pa evo, inače, sad to. Ja sam gotova za danas. Ovdje sad još je puno hrane. Sad malo da jedem. Ne više dobro i oštaj se. To jest nie dało się teoretycznie. Nie powiem nic. Nie sobie sad idem od kuće i onda ćemo ne, izvuče epizoda bit će ovo 100%. Ne znam, nisam se ovo me napadaju. Iduće ćemo epizodu, sad ćemo na otičaj. Možemo za ranat. Otičemo da idemo kod Mr. Grija. Znači se zapauzirali. Snimam dugo, pa dugo će se video uploadati. Sad ga ritamo da možete vidjeti. Sad 3. To je kao karta, kad budete nazivali da opaj. Da, ima puno ovih da uključujem. Sve mogu jednu razbiti sat. To podljega. Sve uzeo. To je to ljudi za ovu epizodu. Hvala što ste pogledali i čao.